neobično je, gospodin Krstić kaže, ja sam siguran da ima dobre namere, ili da ne shvata koliko to može bude opasno, kad kaže, ja sam imam primedbe na pisanje, naravno, toga i toga, to je sve u redu, ali on nije autor, novinar, kolumnista politike, mada je nastupao u toj funkciji, već je savjetnik predsjednika za medije. I kada on izražava nezadovoljstvo svoje medijem, nekim medijem ili nekim kolumnistom, dobro, tekstom, onda to predsjednik ponovi, recimo, u izbornoj noći, onda to predsjednik prilike kaže nešto slično, i onda to neki revnosni, mada ja sam siguran da oni ne stoje, onda neki revnosni član upravnog odbora, koji pretpostavljam, koji nisu ovi sada izabrani, onda kaže, čekaj, ajde da učinimo, da ispunimo želju predsjednika ili savjetnika predsjednika za medije. Dakle, lek nije da se ne bude. Koju želju, Đorđe? Da me ne prozivaš iz četvrtka u četvrtak sam izdajnik. Ili da sam deo jedne izdajničke grupe. Samo to. Ja nikada nisam prozivao nekog da izdajnik. Samo je rečeno, aj sad da to pričam. Prvo, ajde se ne foliramo. Samo je rečeno... Samo trenutak. Ja mislim da ne samo gospodin Krstić, nego i čitava ta ekipa oko vrha Demokratske stranke, koji su sada nekako na vrhuncu i uspeha i glasova su dobili i moći. Ne radi se o tome. Znam da se ne radi, ali postoji jedna vrsta razmaženosti. Gospodin Krstić, ja vam kažem najdobronamerniji. Jedna vrsta, pa dobro, ja da kažem, ja sam slušao dok ste vi pričali, nisam ni ja bio srećan da što ste rekli. Jedna vrsta razmaženosti. Dakle, da su navikli još iz 90. godina, to je ta naša demokratska opozicija vajna, gde znači imali smo režim koji kritikuje, a onda kakvi god bili mi ne smemo, mi koji smo bili protiv tog režima. I oni su nekako navikli da budu samo hvaljeni, oni su navikli na ozbiljnu kritiku. Tekste koje sam ja pisao politici. Nemam nikakav problem sa kritikom. Pišiš kad god hoćeš. Ali ako ti kažeš da je kabinet sumnjiv, patriotski sumnjiv u jednom nastavku, pa u drugom da su ovi provereni patriote, a ovi neprovereni. I tako to 2 godine traje. Ne traje 2 godine. Prvo, jako je čudno, spisku politike ima, pa zvolite sad ovdje. Ne, hoću, nego imam samo jednu primjedbu. Dakle, verujem da većina gledalaca uopšte ne zna detalje te priče, ali ne zna se plano. Ja bih samo htio kažem, nemam nikakav problem sa kritikom, brate. Meni je drago da čitam kritiku. Pa ja vidim da čitate pažljivo i jako mi je drago. Ja volim da čitam kritiku zato što mi od njega mogu da naučim. Predsjednik savjetnik za medije preti, neće više da piše za tu politiku, zato što piše Pera, Mika ili Laza. Ali zapravo, Đorđe, kad pogledate, to je znači najgore što se desilo. Najgore što se desilo to je što je savjetnik zaista prestao da piše, a vi sa druge strane govorite o jednoj... Ja nisam govorio glavna urednica je rekla da je bio zahtjev suprotno. A šta se zapravo desi? Dakle, koliko god da se žalio na vaše pisanje, koliko vidim vi i dalje pišete. Jedino ko ne piše je on, tako da tu ima nešto... Nema potrebe, prošli su predsjednički izbori, odrađen je taj deo postaje. A ja sam pogrešio, Olja. Nisu toliko strašne te pretnje, čini mi se nemaju nikakvog efekta, koliko god on pretio. Neću da pišem. Ja sam i to pogrešio. Nisam trebao prestanem. Trebao sam baš da pišem i da kažem šta čim, nego sam se jednog dana iznervirao, eto, živ sam čovjek. Posle jedne pauze, opet neka rečenica u kojoj smo mi opet nekako sumnjivi. Svi zajedno tamo oko Tadića. I to onda sam rekla, neću baš da pišem. Hajde samo da nije Teofil, nisam objasnio moju ugodu. Znači, u toj politici postoji spisak nekih 16 kolumnista. Dakle, ja pišem svakog drugog četvrtka, dakle, nije četvrtak nego utorak. Svake druge nedelje, jedan tekst. Svakoga dana Politika objavi 3 do 4. 3 do 4 komentara autorska, znači sa strane ili iz kuće. Znači, moje svake druge nedelje. Pri tome imam dosta bedan status, ali to sad neću da se žalim kad je reč o finansijskoj strani. Jeste, ali nije bitno. Pobrinuto. Sino će se sad novi upravni odbor pobrinuti, jer ste ipak jedan od najuglednijih kolumnista te nove. Ali, znači, ako smeta neko ko svake druge nedelje piše, to onda ipak ne može da se razume drugačije nego kao želja, možda nesvesna, da čujemo samo lepe reči o sebi. A kada je reč o toj priči o patriotizmu, ne, dragi gospodine Krstiću, ja nikog nisam optuživao ni za šta, ali samo smo pomenuo, da, sumnjičio sam i sumnjičio. Ali to je legitimno u jednom demokratskom polju, u jednoj demokratskoj borbi. Dakle, ja sam samo pomenuo, mi smo samo pomenuli da u čitavom programu DS-a, preizbornom programu za prošle izbore, nije pomenuta reč o Kosovu, a bilo je o svemu i svačemu na 100 stranici.